Onda je došao jednom da snimamo da kao razbijamo flaše u glavu to. A on je u stvari bio u Beogradu i negde našao te flaše što se prave od šećera. Ja moram da ne umrem od smeha. Imaju neki flaše što se prave od šećera. Aha. Te što se koriste u filmu. Kažem ti, mi nismo glumci. Kaže on meni, evo je, kaže, onda ono dve, sad ćemo imati tu scenu, on je kao tu, kaže on meni, sad ti raspizdi mene ti, ali nemoj udariti, on ima baš malu glavu, ima. Ne možeš da ga omašiš. Ne može, ali sad šta on traži? Kao udari me po ivici glave, gde ti ivica glave u pičku, meni je kocka, jebe mu mate, znaš, da je sad, nije baš sad kocka, nije u njemu više glava ovalna. On mu kaže, tu me raspizdi gore, di je. Ali nemoj, kaže, udariti ovi, nego ovi. Ali nemoj držati ti ovako flašu, evo će pukne, da ti seče vene, nego drži, ne znam, ne. Rekao, daj, nemoj da snimamo, tako znam, nismo glumci. Aleksandre. To na akademiji rade 3 godine udaraju. Udaraju jedni drugi po glavi. Oni 3 godine udaraju to, samo ima taj predmet, udaranje materijala od šećera napravljeno kao staklo o glavu. O ivicu glave. I on zna tačno gde udara. Crvi nosa. Crvi krv! Treba će nam imaš ovoga. Krv mi curi, Aleksandre! Imamo ovde I on, čovjek sedne, razumeš, ali on doneo 2 flaše. Jednu stavio u frižider, jedna je stajala tu. Ta staja potpustila, nalepljiva. Ali original, znači original flaša od piva Zidarka. I ja kao da probamo, i ja samo pipnuo ovako njega, popao na motor i puu! Rekao, do jaja, ovo ide do jaja. Daj, rekao, drugu iz frižidera. A ona mora da stoji bar pola sata van frižidera, a ova nije stajala, ova je direktno iz frižidera. Ova kaže, palimo snimanje, sad ga odmah udari. I ja ovu iz frižidera, bam, on dole, flaša čitava, ono krvi je, kopče, razšivena glava, jao, jebote, rekao. Tako da bilo je svašta, bilo je baš budalaštine razne.